Predsednik Rusije Vladimir Putin nije pao na zapadne provokacije i nastavlja po planu u Ukrajini. Ocenio je bivši američki obaveštajac Scott Ritter za YouTube kanal Dialogue Works. Svi oni koji kritikuju Putina zbog trpeljivosti ne shvataju koliko su glupi i neprosvećeni i nemaju pojma kako i zašto Rusija pobeđuje. Rusija pobeđuje ne zbog trpeljivosti Putina, već zbog njegove uverenosti u stratešku viziju i to kako se ona realizuje. On ne namerava da radi ono što od njega očekuju NATO i Ukrajina, rekao je Ritter. Prema njegovim rečima, zemlja ima plan i ona ide ka pobedi. Ako Ukrajina izgubi, što će se i desiti, to je poraz za NATO i Evropsku uniju. Sada se mogu videti ozbiljne nesuglasice unutar alijanse i Evropske unije što ih vodi ka krahu, zaključio je Ritter. Prenosi Sputnik.